Dobar dan. Danas ćemo ovu plisiranu suknju skraćivati po obeleženom, što znači idemo na 100 da je raširimo i obeležavamo. Kao što možemo da vidimo, suknja se skraćuje za 7 cm, što znači 5 sečemo, a 2 ostavljamo za porub. Idemo ovako, skroz u krug. I sada idemo da obrađujemo, peglamo i porubljujemo, pa idemo redom. Razdvojimo šavove na ovom spoju. Sada idemo da ispeglamo dužinu od 2 cm u krug. I evo naše suknjice ispeglane i skraćene. To bi bilo to za ovaj video. Pozdrav do sledećeg.